Zdravo i dobrodošli u moj novi vlog. Nadam se da ste dobro i da imate predivan dan. Jako se radujem što danas krećem da snimam vlog. Nisam ih dugo snimala, to jest ne znam nije koliko, možda jedno dve nedelje. Nešto sam zaređala, da, dva videa su bili recepti. Nešto mi se ništa specijalno u životu nije ni dešavalo. Mislim, ni sada se ne dešava, ali ja generalno isto volim da gledam te neke kućne vlogove gde je uključeno čišćenje, kuvanje, pa rekao hajde da krenem ja to da snimam. Poručila sam neka razna brašna, pokazat ću vam to kasnije, tako da moramo danas da pravimo hleb. Mislila sam možda da očistim veš mašinu. Napravila sam sada sebi ovu kafu od spijalte, to jest mislim da je 80% spijalta, a 20% cikorije. Rekao hajde malo da zamenim kafu, mislim ne pijem ja tako nešto često, ali eto, volim da probam svašta nešto i rekao hajde da probam ovo. Pogotovo naravno zato što je iz DM-a, morala sam da probam. I mogu vam reći da ima dobar ukus, meni se dopada. Sada ću da odem da popijem kafu, pošto vidim da mi je prazna baterija. Skoro sam zaboravila da je sam da se puni jer sam jučer nešto editovala, zaspala. Skoro sam zaboravila, inače mi je danas slobodan dan, tako da hoću lepo da ga iskoristim, onako da napunim baterije, da se odmorim. Da uživam, da, htjela sam da vam preporučim jednu emisiju koju sam gledala za Božić i nadam se da ću danas uspjeti da pogledam par epizoda, ne znam koliko mi je još ostalo. Mada mislim da i nema mnogo, u pitanju je emisija na 24 sata kuhinja, eto ko voli te kulinarske emisije, ljudi se bore da im napišu kuvar. Meni je to prezanimljivo, pogotovo svi ti ljudi koji su se prijavili fantastično kuvaju. Tako da ću to kasnije naravno pogledati sa Bojanom, pošto imam to voli da gleda. Također gledala sam i Masterchef Srbija i to mi je isto preinteresantno. Također i Bojan to voli da gleda, tako da kasnije kad on dođe posle ručka ćemo to gledati. A što se tiče ručka nemam pojma, nešto ću da smislim. Odoh sada da popijem ovu kaficu, da napišem neke planove što imam i eto, to je to. Pa se čujemo posle kada budemo pravili hleb. Paket, pa da vidite šta sam ja sve to poručila i zašto sam poručila. Zato što sam, vidjet ćete, brašno, spjeltino, meko na sajtovima košta jako, jako puno, također i u zdravim hranama. To jest, to su zapravo sajtovi od tih zdravih hrana. Ispričat ću vam, ajde, kad dođemo do tog brašna. Uzela sam jedne ove spjeltine turkilje, da je to sebi nekad lakše i da ne moram sama da pravim. Uzela sam zatim ove spjeltine kore od 100% spjeltinog mekog brašna. Zatim, tu su lazanje, one su također od spjeltinog brašna, da, ali ovdje izgleda integralno. Zatim uzela sam spjeltin grijez, pošto to stvarno jako volimo, a i treba mi tako za neki kolač. Ovdje ima kilogram. Zatim uzela sam ovo brašno od 3 čarobna zrna sa kojim ćemo danas da pravimo hleb. I ovdje je spjeltino meko brašno 5 kg. Također oni su meni predložili da ja dođem lično do njih i da preuzmem. U pitanju je spjelta jeftić i stvarno kilogram ovog brašna košta 230 kod njih. A na primjer isto tako brašno na nekim drugim sajtovima kilogram košta, vidjela sam na jednom sajtu 400 dinara, negdje 350, jel tako? Što mislim da je super isplati se, jer ako ajde da uzem 5 kilograma kada već poručujem i da imam, pošto ga stvarno trošim baš dosta, mislim da se stvarno po tim zdravim hranama ne isplati. Tako da, eto. Inače, prvi put pravim ovaj hleb po ovom receptu koji sam našla na internetu. I da, evo šta od brašna ovdje je spjelta. Dvozrnac i kamut, tako da je to super. Ono što je čudno jeste da so ide sa kvascem, ne ide šećer i u tom receptu ide suvi kvasac, ali ja sam zaboravila da kupim. Međutim, imam pola svežeg, tako da ću njega iskoristiti i ono što još ide jeste topla voda. Nadam se da me lepo vidite, sam jako namislila kameru. Sipat ću sad ovu činiju 300 ml vode. Dodajem sada kvasac. I 2,5 kašičice soli. To ću sve lepo da sjedinim. Dodajem
vide brašno, što se njega tiče, dodavaću toliko da dobijemo onako lepivo tijesto. Vidjet ćete već. Dodavat ću malo po malo. Evo da vidite, tijesto onako dosta je lepivo. Vidite samo prilike teksturu kako treba da izgleda. I sada ovo ostavljam na toplom da odstoji jedno pola sata, pa ćete vidjeti što radimo dalje. Što se tiče brašna, ja sam potrošila, ako ovdje ima kilogram, ja sam potrošila 430. Inače, probala sam ova srca iz DM-a sa bademom i mogu vam reći da je ovo odlično uz kafu ili čaj. Ja mislim da ne ide našto puno sastojka, nema na srpskom, ali koliko ovdje mogu da vidim brašno, badem, šećer, puter i ulje, prašak za pecivo, ne znam što je ovo na kraju. Ali baš je super, probajte. Ovo bih mogla da napravim, na primjer, za dan zaljubljenih ili da napravim neki video o idejama šta možete napraviti za dan zaljubljenih. Vidite, tijesto je naraslo i vidjet ćete sada šta radim dalje. Nakvasila sam ruke i sada ću ovo tijesto samo ovako povlačiti. Međutim, ovo je spelta i što smo ono već rekli, kamut. Tako da ovo nema puno glutena u sebi. Tako da nije baš kao kada se radi sa bijelim brašnom. Ću da prebacujem. I sada ovaj postupak treba ponoviti 4 puta, tako da ovo opet ide pola sata da stoji na toplome, pa ću opet da ponovim. Sada ću da očistim veš mašinu, ovdje imam sodu bikarbonu i ovu kupim u metrou i tu je najjeftinija, 120 dinara, ja mislim da košta 1 kg. A mašinu ću da očistim sa paročistačem, sipala sam ovdje vodu i čekam da se zagrije, pa ću svuda da pređem unutar ove gume ovdje u ovoj pregradici, sve ću onako da lepo dezinfikujem i onda ću da sipam sodu bikarbonu u bubanj i uključit ću na 90 stepeni. Evo ga, ja ću sada ubacim otprilike šolju sodu bikarbone. Evo, očistila sam, međutim, ona nešto nije bila prljava. Ono, od prašine najviše, pošto je, mislim, nova, nemamo je ni godinu dana. Za ručak sam odlučila da napravim neko sočivo sa povrćem i paradajzom, tako da ćemo to jesti uz hleb, a on je ovdje. Treba bi još malo da stoji, ali ja ne mogu da čekam. Ova šerpa je bila jedno 15 minuta zagrejana rerni i sada ću samo ovo tijesto da prebacim i ovo je da se peče. Samo ću da ga prebacim. I to. Ljudi, danima mi se jedu palačinke i rekoh, kad već imam ovo brašno, 3 čarobna zrna, hajde da ih napravim i da probam da napravim
sa tim brašnom i naravno reći vam posle kako su ispala. Ovo je neki najobičniji recept za palačinke i vidjet ćete šta ću, kako ću ih napuniti. Tiče punjenja, imam ovu mlečnu Dorina čokoladu sa stevijom. Ja sam mislila prvo da istopim na pari, međutim ona se stajajući ovdje istopila, tako da samo ću da je stavim na palačinku. Tako da onda ovdje sebi kuvam čaj i tu je ovaj džem iz Lidla sa komadićima kajsije. Jako je dobar, joj, jedno čekam da jedem sad ove palačinke, toliko sam ih se uželela. Dobro jutro ljudi, htjela sam da vam pokažem svoju jutarnju negu lica koja je uglavnom ista kao i večernja. Ja koristim samo par proizvoda, vidjet ćete već. Prvo što ste vidjeli jeste ovaj čistač sam koristila Q plus E sa niacinamidom. Meni se baš dopada, blago isuši lice, ali koža je nekako opet mekana i lepa, ima neke blage peeling čestice, sviđa mi se što me od njega ne peku lice i sad razmišljam da li opet da kupim njega, pošto sam ga skoro potrošila, ili da probam što to vidjet ću, ali stvarno jako, jako je dobar. Koliko ovdje vidim svašta nešto piše, pomaže koži sklonoj flekama, stresu, zapušenim porama, ma svašta nešto piše, meni se baš dopada, košta negdje oko 700 dinara, ja mislim. Sljedeće što ću da nanesem jeste ova Balena krema koja je isto prazna. Baš mi se sviđa, pogotovo miris. Miris je onako baš lep i osvežavajući. Ono što mi se sviđa jeste da, na primjer, kada se ne šminkam, ja stavim samo ovu kremu pre nego što izlazim i koža mi tako lepo sija i bude lijepa. Vidjet ćete već tokom cijelog dana. Onako bude i koža mekana, verujte mi, ako stavim ovo ujutru, uveče. Mislim, naravno, uveče volim da očistim lice pa ponovo moram da je nanesem, ali tako nevjerovatno mi je da mi koža bude tako tokom cijelog dana mekana i lijepa. Ona je sam, da, ovo je kao krem gel, da, sa aloe verom, ja mislim. Ja sad ovdje nemam pojma, ali mislim da jeste na vodenoj bazi i lagana je, koža brzo upija, a stvarno ima taj neki sjaj nevjerovatan. I sljedeće što sam počela da koristim također, isto se mislim da li ovu kremu opet da kupim ili da probam nešto novo, ne znam, razmislit ću, vidjet ću što se nudi u demu ili možda da vidim u Lili ovog puta. Ovo sam počela skoro da koristim, u pitanju je ovaj Alverde serum sa ceramidima. Ono što sam ja mogla, da, sadrži 0,3% ceramida i bio melasu. Sad, koliko sam ja mogla da izgooglam i da vidim na internetu, ceramidi služe da štite kožu od spoljnih uticaja, sada tokom zime. Mislim da je super ovo da se koristi, jer eto, štiti kožu jer je hladan vazduh i tako dalje. Trudim se uvijek da ne pipam svom pipetom, ali nemoguće, znači. Jer ona za to i služi da se ne bi kontaminiralo, ali nema veze. Što se tiče ovog seruma, sviđa mi se što nema miris neki. Također ova krema ima lep miris, ali ništa preterano. Također ovaj serum skoro da ni nema nikakav miris i to mi se jako dopada. Koža bude jako lijepa, mekana. Ja nanesem uglavnom, uoče nanosim ovdje i na dekolte i onako lepo i vrat. Mnogo mi se dopada.
Mislim da košta oko 500 dinara i stvarno koža toliko bude lepa. Također sam čitala i komentare na onom DM online sajtu. Tako ima dobrih komentara, ljudi su oduševljeni. Također sam i ja, iako je to koristim, ovaj serum koristim možda nedelju dana na kolaganje. Brzo koža upija i stvarno onako koža tokom celog dana bude prelepa. Mislim da je super možda kao neka podloga za šminku. Nisam još probala, ali mislim da bi bilo onako baš lepo. I to bi bilo to što se tiče nege lica. Ono što još jednom pokažem jeste ova vodica za ispiranje usta. U pitanju je Donto Dent. Ovo je zapravo koncentrat sa aromom nane. Ja ovo razložim sa malo vode, stavim 10 kapica i sa time isperem usta. On mi se baš dopada, jako je, tako da tek kada sam ga kupila nisam ni čitala ovo uputstvo, pa nisam ga dobro ni razblažila, previše sam stavila. Tako da mi je ono, gorela su mi usta. Mislim, zavisi neko voli više, neko manje, ali ne treba ni preterivati. Tako da eto, to mi se baš dopada. Naravno, priuklo me pakovanje koje je stakleno, to mi se mnogo dopada. I eto ljudi, čujemo se kasnije. Ja danas radim posle podne, tako da kasnije ćemo da pravimo još zajedno za ručak. Ja odoh sada malo još da radim i eto, to je to. Ja već uveliko pravim ručak. U pitanju je jedno italijansko jelo. Da li ću ja sada to reći lepo? Ne, u pojmu, verovatno ne. Pasta kroke. Vidjela sam to na Instagramu i baš mi se dopalo jer je onako kremasto, lepo, jako lepo izgleda. Ja ovdje imam jedno 4 manja krompira skuvana. Ovdje sam odvojila šolju mleka jer nisam uopšte gledala recept, nego ću ja da prilagodim ovo sve za 2 osobe. Ovo može da se napravi kao standardni pire krompir. To je za samo izvječi krompir, ne mora u blender, ali nekako meni bude lepše kada je iz blendera. Tako da ću ja to da uradim. Stavit ću ovaj krompir. I evo da vidite ovu šolicu mleka. Stavim se da to nije previše. I dodajem sada ovdje začine biber. Trebalo bi i muskatni oraščić, ali ja ga nemam trenutno. Tako da ne uveze, to neću staviti. Dodaću, joj, moram samo da stavim kameru. Dodajem ovu so sa parmezanom i bijelim lukom. Imam i ovaj začin game iz Lidla, tako da ću i malo nje, jeli vrlo malo. I sve ću izmijati. Evo kako izgleda, joj, pa mislim da sam ja ubala. Taman, ovako je izgledalo na snimku. Stavila sam vodu za testeninu i koristit ću ove mašnice iz Dema. Ovdje sam narezala šitake i sada ću njih propržiti. Inače, u originalnom receptu ide pančeta, ali ja ću to koristiti šitake. A ovdje su prezle, ovo su neke što sam ja sama napravila od starog hleba. Samo sam ih ovako malo propržila na puteru. Inače treba da se dodaje ruzmarin, ali ja ga nemam. Nema veze, ovo ide onako od gore da vam bude onako lepo i hrskavo. Evo ga, šitake su gotove. Ono što ja volim da dodam tako nekad u testeninu jeste ovako svež cherry paradise. Samo da ga presječem i stavim samo par minuta. Pogotovo što ću sad i dodati ovaj sos i testenina i to je to. Ali inače preporuka za ovaj cherry paradise, toliko je lep, sladak, ukusan iz Lidla. Mislim da se vidi sad lep, ali ja. Mašnice su gotove i dodajem ih u šitake i cherry paradise. Sad tu ide ovaj sos od krompira.
Ljudi, ja izlazim upravo, napolju je neko grozno vreme. Što se tiče outfita, nešto specijalno, imam ove farmerke iz Lindexa koje obožavam. Ovaj duks mi je drag jer sam ga dobila od sestre. Ono što mi je još ostalo da uradim je se da stavim ovaj body mist od Bath & Body Works-a. Jako mi se sviđa, onako malo jači za večer, ja ga stavim nekad i ujutru. Mnogo mi se sviđa, zoliko sam ga zavolela. Jako lepo miriše. Eto, to je to. Još da stavim šal, jaknu, ceger, torbu. Inače, ispod imam i hula hopke, one debele. Prije ih nisam nosila, ali od kad sam počela da ih nosim, nema šanse da izađem bez njih kada je ovako hladno, tako mi je lepo. Ispod, naravno, imam majicu ispod uksa i ništa, ljudi, odoh ja. Čujemo se. Moram samo da vam pokažem da je Jelka još uvijek tu i ništa je ne fali. Prošle godine nam se skroz osušila, a sada ovo je neverovatno. Mislim da je kod nas već mjesec dana sigurno i najverovatnije ćemo je posaditi. Prošle godine smo morali onu da bacimo jer se ona toliko brzo osušila, a ovo je super. Pravim sebi jedan čaj za imunitet. Ovdje sam skuvala čaj od kamilice, ovdje imam kurkumu i džumbir. I džumbir i kurkumu ću staviti po jednu četvrtinu kašičice i najbolje bi bilo to da se zasladi sa medom, ali ja trenutno nemam, tako da ću koristiti ovaj sirup od urmi. Mislila sam sada dok pijuckam čaj da napravim neke prirodne proizvode za čišćenje, jer prosto i meni je nekako zanimljivije da čistim da li kad imam neki novi proizvod ili kad nešto napravim sama. Verujem da će vam koristiti, eto, da uštedite novac, jer mislim da je ovo sve, treba vam par sastojaka koje verujem da svi imate kod kuće. A što se tiče ovog čaja, baš je ukusan, onako osjeti se lepo i džumbir i kurkuma i kamilica. I ovaj sirup od urmi je tako sve lepo zasladio. Baš mi se sviđa. Napravimo proizvod za čišćenje sudopere. Treba će mi soda bikarbona, deterđent za sudove, limuntus, asepsol, jedna ovako posudica, to jest teglica u koju ćemo sve da sipamo. Zatim cimet, jer sam njega našla, ali onda sam također googlala i vidjela sam da on ima antibakterijska i antifugalna svojstva, tako da je super za čišćenje. Ja bih više voljela da sam našla neku narandžu ili mandarinu, ali nema veze. I sada ću to sve da pomešam. Ja ću koristiti ovu šolju kao meru, tako da stavljam jednu šolju sode bikarbone. E pa tamo koliko ima. Super. Nije baš onako puna. Zatim stavljam česticu limunkusa. Jednu četvrtinu šolje asepsola. Trebalo mi za ove čečini, ali nema veze. Stavit ću 15 kapljica ovog eteričnog ulja. I kašika i po deterđent. Evo kako izgleda presuda opera, stvarno je haos.
evo ga, ljudi, na kraju bi da vidite, ja sam stvarno oduševljena, inače sam ovo nešto sama smislila kao ajde da smućkam da vidim. Prvi put pravim inače ovo sredstvo i stvarno mogu reći da sam oduševljena. Sad razmišljam da li uopšte da premazujem sudoperu sa uljem, jer stvarno mi se čini da onako... Veće što pravim jeste sredstvo za brisanje, to jest ja sam brisala stolove i police gde mi stoje svakakve riđabiđe, stavila sam šolju vode, bitno je da bude voda ili ona destilovana ili da je to prokuvate pa sačekate da se ohladi. Tu sam dodala 1/4 šolje asepsola, 2 kašike ulja i 10 kapljica eteričnog ulja cimeta. Ono što sam ovdje ja pogrešila jeste da nisam imala onu krpu od mikrofibera. Evo, što se tiče stola, ja sam baš zadovoljna. Ovo je inače dust free sredstvo, odnosno protiv prašine. Međutim, ja baš i nemam neke površine. To jest ja nemam baš nešto puno namešta, ja imam na primjer 2 stola i ako televizora mi je sve staklo, tako da baš i nemam gdje da isprobam, ali što se tiče stola, on mi je baš nekako zahtevan i retko sa čime mogu da ga prebrišem, a da ništa, da ne ostaje onako od brisanja, od krpe, da ne ostanu tragovi, tako da za sad mi se evo ovdje se osušilo i mislim da neće ostati ništa. Evo sada jedne lepe ideje za ručak. Prvo što sam uradila jeste sam prodinstala jedan ljubičasti luk i par čenova bijelog luka i to sam prebacila u ovu posudu blendera. Tu dodajem malo paradajz soka, to jest trebam soka i svega ostalog. Mislim, ja sam, nisam ni gledala recept, već sam nešto prilagodila eto, za 2 osobe. Dodala sam taj, ovo je neki malo gušći paradajz sok, tu sam dodala malo javorovog sirupa, malo sirćeta, neke razne začine, a bukovače sam stavila da se prodinstaju i sada njih dinstam dok ne budu gotove. Ono što sam još dodala to jeste malo paradajz soka, to možete dodati, a i ne morate, i naravno dodala sam tu neke razne začine. U bukovače dodajem sada pasulj kuvani koji sam ovako malo čisto izgnječila. Ja sam imala ove spiltine tortilje, one su malo onako deblje, mislim da bi ovdje super išle neke koje su onako tanke, možete i sami naravno napraviti ili koristiti neke kupovne. I sada ću sa ovim sosom od paradajza sa obe strane premazati tortilju, dodajem ovu smešu od pasulja i bukovača i ovo ću pržiti ovako na malo ulje sa svake strane po par minuta i ovo je stvarno jako ukusno. Da, ja sam dodala nekog sira, možete stvarno puniti sa čime god želite. Sljedeće jutro pravila sam nam crumble od šumskih borovnica. Inače, ako ne znate, šumske borovnice su, ja mislim, najzdravije voće. Ja sam ovdje stavila 400 g šumskih borovnica, dodala sam jednu kašičicu gustina i sok od pola limuna. To sam sve lepo sjedinila. A u drugu činiju stavila sam 50 g brašna, ja sam koristila ono brašno od 3 čarobna zrna. Tu sam dodala 30 g ovsenih pahuljica, 50 g kokosovog šećera i 50 g otopljenog putera. Također da, dodala sam ovdje i malo onog začina za medenjake, to možete staviti ili izostaviti. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam puno na gledanju i vidimo se uskoro. Ćao!